Zar se nismo shvatili, kaže Zdravko Čolić, malo smo prekinuli ovu njegovu pesmu, a to samo zato što imamo ovde jednu zanimljivu priču i zanimljivu gošću. Kaže Čolić, zar se nismo shvatili, da li ima nešto oko digitalizacije televizije što niste shvatili? E pa ako ima, zato nam je tu Irini Reljin, pomoćnica ministra trgovine, turizma i telekomunikacija. Dobro jutro. Dobro jutro. Jesam li vas dobro najavio sa ovim, da ako neko nešto nije shvatio, ajmo da pojasnimo. Pa trebalo bi. Jel nema više odlaganja? Pa, nažalost, nemamo prilike, možda je to i dobro, zato što je nekada i veoma dobro u našim uslovima da imate nešto što vam je vetar u leđa i što sve nas obavezuje da to, kako znamo i umemo, završimo. Taj postupak je inače veoma složen i on traje praktično od 2009. godine, kada smo mi doneli strategiju. Mi smo počeli jedno od poslednjih zemalja i evo za nekih 6 godina mi ćemo to završiti. Ja moram da napomenem, ne da bih se pravdala, već da kažem da su, recimo, države kao Engleska radile to 15 godina. Znači, nije, samo za 6. Ne kažem da je to opravdanje daleko od toga, ali eto, pokušali smo da uzmemo makar nešto što su najbolje tehnologije, da preskočimo neke prve korake, da učimo malo više na tuđim greškama, što ne znači naravno da smo bezgrešni. Dobro, ali blizu nam je taj dan. Jeste, juni, 17. juni ove godine. Onda se gasi analogni signal. Trebalo bi da se ugasi analogni signal u svim krajevima naše države. Kao stručnjak, zapravo, radujete li se zbog toga? Pa, iskreno rečeno, 6 godina radite na nečemu i čini mi se da je ovaj deo možda i najnaporniji, zato što mislim, ja sam inženjer po vokaciji, mislim da je on najmanje inženjerski u ovom trenutku, pa onda vam se čini još i teže. Dobro, a digitalizacija je vaše dete? Pa dobro, našeg ministarstva, mi smo imali zaista vrlo lepu ekipu mladih ljudi, da, pre svega mladih inženjera za onaj tehnički deo. Zatim imamo veliku podršku naših pretpostavljenih, je li tako? I ovaj projekat u ovom trenutku vodi naša državna sekretarka, naravno i naš potpredsednik vlade. Oni koordinišu proces među nama koji se bavimo različitim segmentima digitalizacije. I koji ste ljudi iz struke? Pa svako i svoje. Da. E sad, ono što hoću da vas pitam, mnogo se priča o tome, ali hajte još jednom, šta to sve znači za nas kao gledaoce? Šta ćemo moći, šta nećemo moći, kako ćemo moći? Pa, veoma je važno istaći da je ovo u stvari digitalizacija nečeg što mi zovemo terestrijalna platforma, odnosno emitovanje, ajde da budem malo na srpskom jeziku bliža, zemaljske televizije, koristi se mreža zemaljskih predajnika i to je ono što smo u obavezi da uradimo. Tu obavezu smo potpisali 2006. godine u Ženevi i usvojili u našoj skupštini, recimo, 2010. godine kao zakon. Znači, mi smo u obavezi to da uradimo zbog Evrope, jer problem je praktično u planovima frekvencija u analognom i u digitalnom emitovanju, da ne biste jedni druge ometali kao države, da, susede, vi morate to da uradite. Mi čak i nemamo striktnu obavezu da krenemo u digitalno emitovanje, ali kad naše komšijske države to urade, nećemo, to urade, moći, da gledamo nećemo moći da gledamo analogni. Tako da mi to zaista moramo da uradimo. Treba da kupimo novi televizor sa DVB-T2 tunerom ili da kupimo, stara srpska reč, set-top box. Jeste. Da li će nam onda, i to mi je zanimljivo pitanje, više ljudi me je pitalo, pa nisam ni ja siguran u odgovor. Kaže moj otac, na vikendici nekoj nije nikad mogao da uhvati ništa osim eventualno prvog programa RTS-a. Da li će ovaj digitalni signal biti bolji? Kad kupi set-top box, hoće li vidjeti sve kanale? Trebalo bi da vidi mnogo toga. Mi smo na sreću, mi u ovom trenutku imamo i našu inicijalnu mrežu, zapravo to je mreža koja je razvila naše javno preduzeće Emisiona tehnika i veze i u ovom trenutku ono pokriva 93% populacije i zahvaljujući tome mi već sada znamo da u mnogim vikendicama ljudi upravo to imaju, da su mnogi stari ljudi kojima su nudili tako neki prijatelji, poznanici, da, usluge, postavili set-top boksove i bili zaprepašćeni da pored RTS1 i eventualno RTS2, mada uglavnom RTS1 jedan programa, sad mogu da vide do 14 programa u digitalnom obliku. Dakle, svi ti stari televizori, pa čak i novi koji su digitalni, a nemaju DVB-T2 tuner, oni mogu da se, kako da kažem, prilagode signalu, odnosno da taj set-top box uradi tu funkciju, tako da može da se posmatra novi digitalni program. U ovom trenutku mislim da u zavisnosti od različitih oblasti, da, naše države imate mogućnost gledanja do 14 programa. Na 93% teritorije? Jest. Pa će do 17. juna biti 100%? Trebalo bi da bude. Ne 100%, mi imamo obavezu po zakonu 95%, aha, mada naša
naše preduzeće emisijona tehnika i veze kaže da će to možda biti i bolje pokriveno. To je u prvom multipleksu i tu je 14 programa. Mi ćemo imati još dva multipleksa. Drugi multipleks će sadržavati lokalne i regionalne programe i to je opet mogućnost do 14 novih. Tako da ako neko ima, može već u startu da dobije 28 programa. A vrlo verovatno da će treći multipleks biti dodeljen pay TV kanalima, jer to je nekako bila naša želja da omogućimo ruralnom stanovništvu koje do sad, recimo, nikad nije moglo da gleda neke istorijske strane, kanale ili slično. Dakle, one pay TV sadržaje, da je to pružite i njima mogućnost. Ono što bih htela da istaknem u ovom trenutku jeste da ovih 28 kanala gledate potpuno besplatno. Dakle, zašto je to za nas značajno? Zato što terestrijalna platforma je nešto što je besplatno i dostupno svim građanima i mi to nismo stavili kao univerzalni servis u dokumenta, ali praktično shvatamo kao univerzalni servis za sve naše građane. Dakle, jedino što treba da uradite jeste da kupite set-top box. Ukoliko za to nemate novca, država vam to obezbeđuje besplatno. Naravno, to se odnosi na one koji mogu da dokažu svoj loš socijalni status. Hoćemo da se vidimo još neki put do 17. juna. Svakako, pa ja bih rekla da je ovo, možda nije lepo reći, ali histeričan period za svaki postupak kad morate da ga završite. I tu zaista ima novina koje su od dana do dana drugačije i mislim da je i dobro. Hajmo da se vidimo još jednom, pa da još malo pojašnjavamo ove stvari, ako je nešto ostalo nejasno, ali vaše znanje je dragoceno. Hvala najlepše. Hvala.